Zbog povećanog broja novozaraženih koronavirusom, krizni štab je pojačao mere ovoga vikenda. Kao mesta gde se ljudi najviše zaražavaju, kažu su to privatne žurke, proslave, rođendani, ugostiteljski objekti, kafići, restorani, ali i ski centri. Mi smo došli u posetu u Staroj planini da vidimo kako ovde teče turistička sezona i koliko se zapravo poštuju mere. Razgovaramo sa predsjednikom opštine Knjaževac, gospodinom Milanom Đokićem. Milane, kako teče ova turistička sezona? Koliko ove mere ugrožavaju turiste i da li ih oni poštuju? Ova turistička sezona, uprkos koroni, teče zaista odlično. Hotel na Staroj planini je poznat upravo po tome što obavezuje goste da se testiraju antigenskim testovima. Poštuju se sve mere koje prepisuju kako republički, tako i lokalni krizni štab. I mislim da uprkos velikom broju gostiju koji su ovde došli, ne samo iz Srbije, već i iz drugih zemalja, naravno iz naše susedne Bugarske, oni koji mogu sa PCR testovima, mislimo da Stara planina nije izvor zaraze, izvor širenja koronavirusa, jer se zaista sve mere poštuju kako na skijalištu, tako i u ugostiteljskim objektima. Pri ulasku u gondolu na skijalištima obavezno je nošenje maske, bandane, ali već poznato da skijaši zaista se štite ne samo od korone, nego i od hladnoće. Redari postoje i maksimalno je četvoro koliko može da uđe u gondolu. To se sve poštuje. Tako je. U prvoj gondoli u Srbiji, napravljenoj upravo ovde na Staroj planini, poštuje se broj onih koji mogu da budu unutar jedne kabine i to je zaista dobra mera, a skijanje kao sport nije previše rizično za širenje koronavirusa i svež vazduh, naravno, zimska idila i sve ostalo čini da ljudi ojačaju svoj imunitet i da se odbrane i ukoliko dođe do zaraze. Ono što je u ovom trenutku važno, snega ima, skijališta funkcionišu, vidimo zadovoljne skijaše koji koriste i evo sada, kako stoje stvari, martovske dane u narednom periodu, kako očekujete da će biti cela sezona kada se sve zaokruži? Sada ima snega zaista jako mnogo, 70 cm utabanog snega na stazama, dobre temperature, uprkos ovako lepom sunčanom vremenu, temperature su noću niske, što čini i daje nam nadu da će ova sezona potrajati sve do aprila meseca, da će gostiju biti, bilo ih i u toku letnjih meseci. Ono što je u svemu, u čitavoj ovoj situaciji sa koronom dobro je to što su se mnogi naši turisti opredelili da obilaze Srbiju, da posećuju ono što jesu naši potencijali, kao što je i Stara planina, kao što je Koponik, kao što su sve ostale i planine i banje. I nama je drago da ovde vidimo one koji su možda prethodnih godina zimovali na Alpima, u Italiji, u Bugarskoj, gde god da su sada se opredelili za Staru planinu. I ono što nam je takođe drago je to da sa Stare planine nose dobre, lepe utiske, kako o potencijalima, kako o skijalištima, tako i onome što jeste naša najveća prednost.